Da, nije dobro. Zato su te poklostao Miran kao bubica odjednom. Da. Vesa, odnosno Vesine moje istorije na Instagram profilu, odnosno Vesa ovdje u glavom i bradovom uživo sa nama u studiju danas pokazuje savete. A, polko! To je bilo suptilno kao. Hvala. Tako je, molim da aplauz uvek bude adekvatan, ali ne preteran, zato što ga gleda devojka, pa će pomisliti da vi ipak imate izraženije sklonosti ka Vesi. A Vesina devojka, upravo sam to saznala, trenira već 6 godina jiu-jitsu. I zato je on danas manji od makovog zrna i u posljednje vrijeme inače tako manji od makovog zrna, jer nikad se u životu ne zna. Tako je. Mislim, kod mene se zna. U tom slučaju se znam. E, sada, stvarno, jesen je lepo, onako bunde, velišće. Iako ne volite možda jesen jer je tako tužnjikava i malo bojama, nekim narandžasto, žuto, brownkastim, hajde da bude lepa i da je bude romantična, jer naš Vesa je tako romantičan. Češ ja džiu-džicu da viš moju džiu-džicu? Nemoj. Odakle da krenemo? Od bunde van. Može. Prvi savjet neki koji imamo, recimo, od čarapa. Ne znam kojim trikom, ne znam da li vi imate taj problem, ali recimo ja nikada ne mogu da nađem jednu čarapu. Ubacim dve u veš mašinu, jedne nema. Mislim da svi imaju taj problem. Ja imam jednu kutijicu, korpicu u kojoj mi stoje rasparene čarape. Bukvalno gde... Na vreme se pojavi ova druga pa ih uparim, ali onda dođe neka opet rasparena pa je stavim i tako. U stvari, misterija gde idu izgubljene čarape? Da. U koju mašinu? Kuda idu ljudi kao... Kuda idu ostavljene devojke? To sam htjela. Da. Ako imate ostavljenu čarapu, kao ja... Znači, drži čarapu, kupimo vatelin, on se prodaje na kilogram, generalno na 2 kilograma, ali ako ne želite da kupite ovoliko kao mi, možete recimo koristiti vatu ili neke stare krpe da isečemo da u stvari naponimo tu čarapu. Si spremna? Spremna. Ajmo. Op, da vidimo. Da vidimo da li treba. Može još malo. Da, još. Opala. Čekaj, se stisne kako ga treba. Pa da, vidiš koliko još tu može. Da, da. Opala. Odlično. Ok. Šta sad? Tako. Uzmemo ovako, ovu jednu izgubljenu čarapu. Uzmemo kanap. Ja ću vam samo... Čujem žene, ajoj! Ajoj, pa da, mora i kanap. Pomozi mi, drži tu, da ja samo vežem. Da ćete vidjeti o čemu se radi. Znači, možemo pustimo malo više. To. To, pusti. I više sad. Držite ovako. I onda bukvalno idemo, evo, samo ja to moram ovako da se ne vidi, znam da kamera to ne voli, ali onda idemo u krug, pa idemo oko ovog dela, idemo opet ovako, samo da bi kamera to vidjela, i onda stegnemo, ali vidite, kako već dobijemo taj neki deo kao bundeva. Opala, ko bre da me zbuni? Sad ćete vidjeti, evo ovako. Drži na jednom mestu. Hoću, ali mora da se stegne! Mislim, to jeste malo... Paziš, ti ispovde broj čarape. A dobro, mislim, sad ajde kao broj. Ok, vidite, sad po tom broju možete da nađete izgubljenu čarapu. Ako ste naš... Veš, vozi dalje, ajde. Ok. Uglavnom, uvijemo. Kad to završimo, ovo je viša kanapa. Ovo ovdje što nam je ostalo čarape, uvijemo u krug da napravimo peteljku. Peteljku, a sad ideš oko gore. Tako je. Sad to traje. Dobro. Ok. Hoćete vidjeti kako izgleda gotovo od čarape? Hoću, ajde. Dobro. Ovako to ide sve do kraja. Evo je jedna. Ali super je što svaka ima, kao da je iz zatvora izašla broj neki. Pa do... Ne vredi. Nataša se skoncentrisala na to. Slatke su. Dobro, jesu. Čarapu bundeve. Tako je. U slučaju da vas mrzi, eto to sam recimo zaboravio, ako vas mrzi da ovo vrtite, možete samo da vežete i uzmete recimo ovako pače kanapa, deblje, i gluganom zalepite kao što smo mi radili ovdje i dobijete tu peteljku. Sjajno. Isti princip. Divan si, Veso, divan. Isti princip. Sada ne bi vrteli. Možemo samo da pokažemo to. Uzmete ovako ove malo veće balone. Odsečemo, samo da vidim, recimo ovako do ovde. Dobro. Isto će vam, znači također će vam trebati nečija pomoć. Ja držim to, ti daj vatelin. Tako je, ajde.
Kaže Marina, ne morate baš to sa opet da pokazujete da punite. Pa dobro, da, ali isti je princip. Da. Meni baš zanimljivo da putim punim, pusti me da se igram. E, Nataša, morat ćemo zajedno. To je malo teže. Sad ćete vidjeti o čemu se radi. Eto, to treba biti devičica. Da. Tvara. Vidi. Ule. E, kako je slatko? Slatka. I sad isto tako ide. Isto tako kanapom. Dodamo ovo. Hoćeš reći kako oni gledaju? Da vidim. Ule. Slatki su. Na slatke su. Jesu lepo. Ćemo njih ovdje. Isto možemo da dodamo ovdje kanap ili da ono, eto, kako je vama. Slatke su baš. To? Bravo, Veso, bravo za bundeve. Imamo još. Bravo. Svi, hvala, kolege. Svi kliču, bravo, tako bravo, je. Veso, tako bravo. Je. E, sada, ovo je, da kažem, malo komplikovanije. Treba da uzmemo platno. Dobro. I sad, ovo su meni koleginice pomogle i prošile ovdje. Dobro. E, ako vi to nemate, vi možete da uzmete platno, preklopite i zalepite gluganom, recimo. Ovdje, dobro. Tako je. I to isto drži. Dobro. Dobro. E, sada. Ovo mora da se... Opala. Ovo vidi ovo što sam radio. Mora da se prošije. Ovaj donji deo. Zašto mora? Zašto isto to nisu napravile sa donjim delom? Pa ne, bukvalno mora. Tako sad ćeš vidjeti zašto. Vidiš, ja sam i šio ovdje. Samo ću pokazati i donji deo. Isto tako mora i gornji deo. Sad ćeš vidjeti. Neću da tu bodim. Sad ćeš vidjeti. Ti sumnješ. Vidiš koliko se plaši, Nataša. Ste vidjeli ovo? A? Nataša, ja sam imao domaćinstvo kad sam bio u škole. Znaš? Imala sam i ja. Znaš, znala sam takve kao ti. I ja takve kao ti. Ja sam im pleo šalove i to. Ti si pleo šalove. Znaš, lepa devojka i kao, možeš meni ispleti šalove? Ja sam te sterisala ono sve. Pa ja sam pleo. E, ide ovako. Sad je poenta da se to stegne. A kao kesicu smo napravili. Tako je, kesicu. Vežemo, čekaj. Jeste ovo malo komplikovanije, ali vidjet ćete na kraju da su baš lepe. I onda sam, pazi prst sad stvarno pazi prst. Evo. Napravi se čvor. Dobro. I kad napravimo čvor, onda isečeš. Tako je. Okreni na drugu stranu. Jel okrenem? Pa da, ali može i ovako. Ne znaš, evo ti. Ne, samo ti seci. Pa može i bez da si seče, ali ajde. I ovako ili ne ili da? Tako je. Okrenem kao. Napunimo. Ali je bilo bolje da nisam isekao. Ne znaš zašto? Zašto? Zašto provučemo. Da. I onda prošijemo ovdje i opet idemo, i opet onako idemo u krug. Zakačiš ponovo. Isti princip je dobro. To. I recimo, evo. Ovo je jedna veća. Tako je. Samo si veliku napravim. Tako je. Samo veću. Hoće reći sve ovo od materijala. Tako sam je. Pokazivam samo. Od materijala. I imamo jednu, imamo recimo ove dve manje. A, to su dolapi. To je tako. To dolapi. Tako je. Ja, čega si ovo napravio? Pa to je recimo, ne, to je ovaj materijal gore i kanap. Ovako ostane materijal i oko njega kanap. Taj višak i onda imamo recimo ovu debinu kanapa, tanji kanap. Samo okolo. Koji god imate. Važi. Lepe su ti vaše divne veso. Bundevice i po. Ponestaje na mesta. Dobro. A sada ide najlepša bundeva od svih. Nije. Nije. Posljednja je najlepša. Pred najlepša bundeva. Ajde, daj. Daj. To je bila prava bundeva i dalje. Tako ja sam je. Se ofarbao u belo. Ofarbao sam i u belo. Dobro. I onda šta radimo? Evo samo da bi, ne znam da li kamera to vidi. Vidi, ovako vidi, ćemo. Samo ti. Uzmemo, znači radimo dekupaž. Dekupaž tako na bundevi. Je. To je lepak za lepak drvo. Lepak za drvo. Sve znam, čoveč. Malo vode. Malo vode, malo promuljamo. Ajde. Ofarbamo celu bundevu i stavljamo salvete. Tako je. Viš kako sve znam, Veso. Ok. Naučila sam to ajmo, ja ću jedno pač ovako. Ajde, samo čisto. Već smo to radili i na jajima i na ovako. Sad samo i radimo na bundevi. Tako je. Ajmo. Uzmete različite salvete, lepite. I ja sad je preko mori sloj. Preko, da. Preko sloj. Preko, samo lagano se ne bi pocepala. I onda i tako redom. Kad to završimo, dobijemo ovako. Lepa je, jako je lepa. Jeste. Jako je lepa. E, i... zamislite ako ovo pred najlepša, kako će tek biti najlepša. Jesi spremna za najlepšu? Spremna sam.
Uzmete ovo crevo za aspirator. Znači, skinete. Tako je, ako nemate, skinete. Šta radimo? Premerimo da ovako kad savijemo i kad spojimo da to bude taj oblik bundeve. Dobro. To je nešto sam recimo ja isekao da bude ovako. Dobro. E, vidiš, otprilike. Bundeva. Tako je. Ako nemate heftalicu, to možete da zalepite trakom. Dobro. Ali generalno svi imaju ovo. Baš svi imaju kod kuće heftalicu. Pa dobro, ako nemate, dođite kod nas. Dobro. Eto, mi imamo. Okej. Kad to uradimo, ovde ostavimo malo prostora. Dobro. I provučemo ove sijalice novogodišnje. Mm. Kad smo to uradili, ovo ću sada sklonim da bi vi videli o čemu se radi. Dobijemo nešto ovako. Ovde na vrh stavimo parče. Drveta. Tako je. Dodamo neku šišarku i kad upalimo... Ona svetli. Tako je. Lampa bundeva od ovog za aspirator. Tako je. Ali ovde se ne vidi, ali stvarno mnogo lepo izgleda. Noću svetli. Tako je. Jako je lepo, baš mi se sviđa. Beside majstorije, molimo poklici razni. Marina me grdi. Kaže, pokloni se. A, to?